svako od vas neka uradi Oče naš ko zna na pamet u sebi, zajedno sa mnom, a ja ću je raditi takođe u sebi za sve nas, s tim što ću ja prvo se spustiti na 0,140 izraženo u hercima i onda ću se popeti na moj gornji astral, moj najviši astral, i tamo ću uraditi Oče naš. Tada ima najveći efekt. Zatvorite oči. Otvorite oči.